Ministar financija Siniša Mali gost je na televiziji Prva, a tema je uticaj novog virusa na ekonomiju i merama koje je vlada Srbije predložila za oporavak privrede. Prvi put vidimo da imamo probleme u zdravstvu i ekonomske probleme i nikad se u istoriji nije desilo da je stala ekonomija, ali mi dočekujemo ovu krizu jaki i stabilni. Srbija je tu spremna da izađe i sa novim merama. Nadamo se da će kriza trajati 3 mjeseca, ali ako bude i duže, napravit ćemo novi paket mera. Privatnom sektoru želimo najviše da pomognemo kroz ovaj paket mera, rekao je ministar.